Dakle, nalazimo se na obali Popraskog jezera, koje se nalazi na 1494 metra nadmorske visine ispod samih vrhova Visokih Tatri. Ajde dok mi tu, ja ću povaka. Gore ćemo još. Dobrý den. Dobré jsme tu v Tatrách. A da. Čuru se tam ladno nakupil ku moje majke. Volena. Se držiš je. Je malki pat. Tak to je kret. Išla je skale na si, gledaj šta je planinar, vidi ga. Na tamari 100 kila. Nose oni gore hranu u dom i piće. Ko odnese 10 kila dobije besplatan čaj. Ozbiljno, piše tamo dole na početku. Od 5 do 10 kila. Od 5 do 10 kila dobiješ besplatan čaj. Od čega? Za kila čaj. Ahoj! A cipele! To! Podrisi ispravak. Šta kažeš, Mark, kakva je jabuka? Zdrava.
Evo. Zorane, ali imaš ti ove parice? Morat ćeš da nam pozemiš dole. Naš provi, tamo. Ja nešto da znači. Ja nešto da znači. Pa snime, ova para vrede je super. Nema, nema. Pakujte stvari i krećemo. E, od nas. Mi smo od naših. Ja moram s tom jednu.